Ok, ljudi moji, danas ćemo da igramo My Talking Tom Plus. Ova igrica je samo za Apple Arcade igrače. Ono što je fora, koliko sam ja skonto, ovo je bukvalno ista verzija kao i My Talking Tom. Ova igrica ovde. Svi znamo ovu igricu My Talking Tom. Ja ne znam koja je razlika između My Talking Toma i My Talking Tom Plus, tako da danas ćemo da saznamo. Obavezno lajkajte video pre nego što počnemo. Prva stvar koju ja mogu da vidim jesu da su ikonice drugačije. My Talking Tom Plus ima kao crvenu pozadinu, a My Talking Tom zelenu. Ali hajde idemo odmah u My Talking Tom Plus. Ok, hajde idemo skip. I da, naravno ono što treba da znate, ova igrica nema ništa u vezi plaćanja. Pošto je ovo Apple Arcade, kada instalirate igricu u Apple Arcade, vi nemate ništa da platite u igrici. Znači, nema nešto novce da platite ili tako, sve je potpuno besplatno. Tako da nazvaćemo mačka Kings Jovan. Jao, ne Kings Joba, joj, nazvao sam sebe Kings Jovab. Dobro, nebitno, može Kings Jobab. Dobro, i sada ovako, da vidimo, a šta je prodavnica? Da, vidite. Znači, prva razlika koju ja vidim jeste da ovde kada kliknemo u prodavnicu nema prave prodavnice. Ajde da vidimo kako onda izgleda My Talking Tom, originalna igrica, da vidimo. Ovde nas pitaju za godine, dobro, u onoj tamo nas ne pitaju ni za godine. Dobro, okay, ajde idemo. Dobro, ista je animacija, sve, nazovemo mačku, dobro, evo, to može. Dobro, mikrofon, okej, sve je isto, da vidimo prodavnicu. Ok, pa i prodavnica je ista, samo što kao što vidite ovde nemate, na primjer, ove ikonice gde reklamiraju stvari i nemate naravno ovo. Nemate uopšte prodavnicu, ali ovde imamo Halloween update u ovoj originalnoj verziji, a u ovoj verziji nemamo, ljudi moji, bukvalno nemamo. I evo vidite, u ovoj Talking Tom Plus igrici kažu da dobijate besplatne dijamante na svaka 3 sata. Što je iskreno jako zanimljivo, tako da, ok, hajde, idemo da vidimo ovako, znači, isto se igra kao i originalni My Talking Tom, i ovde, kao što vidite, imamo hranu, dobro, to je sve kao i u pravom Talking Tomu, ovde ima da piški, pa bukvalno igrica je ista kao pravi Talking Tom, samo što je ovo bukvalno My Talking Tom besplatna verzija. Evo, stavit ćemo da ga da spava, tamo da pogledamo onu staru verziju My Talking Toma. Ovako, hajde da vidimo kako izgleda, da vidite, hrana i sve to izgleda drugačije, samo što u ovoj igrici imate reklame, zato što je ova igrica besplatna i tako to. Da vidite, sve je isto, animacije, sve je isto, znači igrica je ista, samo što je bukvalno razlika što, ono, ok, bukvalno mi je namignuo, ok, to je bilo jako čudno, ali dobro. Ajde, budi se My Talking Tom. Da vidimo šta još, ok, ovde možemo da igramo igrice. Znači, ajde da vidimo da li su igrice iste u igrici. Mislim, kontate kao da li su mini igrice iste u istim igricama. Vidite, ovde imamo daily login. Daily login, to nemamo u onoj, dobro, ali da vidimo ovo. Okej, pa da, imamo iste mini igrice, bukvalno. Bukvalno imamo iste mini igrice, samo što ova igrica ne promoviše nijednu drugu igricu, samo svoje igrice. Tako da, vidite, da, znači sve je isto, vidite, ovdje imamo kao ovo da igramo, ovo je kao Crossy Roads, ali Talking Tom verzija. Znači, bukvalno, ne znam zašto onda postoji ova verzija, kad je bukvalno sve apsolutno isto kao i u pravom Talking Tomu, samo što, eto, brate, ovde ništa se ne plaća, nego je sve besplatno i to je jedina razlika u igricama. I plus, ova igrica nema Halloween update. Ne znam zašto, ali da, nema. Tako da vidimo, i odeća je čak, ljudi moji, ista. Mislim, bukvalno kao sve je, sve ljudima i isto, tako da nema neke razlike. Tako da, dobro, mislim, okej, da vidimo televizija, da, bukvalno je apsolutno ljudima i sve isto. Vidite, možemo da ga mazimo i to možemo da radimo svugde. Dobro, play mini games to unlock the chest, dobro, to je, znači, apsolutno je, ljudi moji, sve isto, zašto onda postoji My Talking Plus, ako je isti My Talking Plus kao i My Talking Tom, originalna verzija, sve je apsolutno isto, i mini igrice su iste, sve je isto, samo što se ova igrica kao plaća, to je plaćate pravi novac, a u onoj ne, ali ne razumem zašto ste napravili verziju My Talking Tom Plus,
kada je bukvalno ni ne update-ujete. Znači, ni ne update-uju igricu, a napravili su je. Mislim, neko, mislim nisu je ni napravili, samo su sklonili, brate, reklame i to ti je to, eto ti igrica. Tako da ne kontam, bukvalno ništa ne kontam. Tako da vidite, ova igrica mi sad kao traži da pogledam reklamu da bi dobio ovaj nešto Halloween. Tako da u prevodu ne znam, hajde da vidimo da li su možda glasovi kao ono kad nas sluša i ponavlja stvari, da li su kao različite. Zdravo, zdravo Tom, kako si, ja sam Tom u stvari. Zdravo, zdravo Tom, kako si, ja sam Tom u stvari. Eto, tako se čuje ta plus verzija, a sad idemo na My Talking Tom original, u originalnu verziju. Zdravo Tom, zdravo. Zdravo, ja se zovem Tom. Zdravo, ja se zovem Tom. Da, bukvalno je, znači čak je i zvuk isti, sve je isto, nema razlike, samo što je jedna verzija besplatna sa reklamama i da plaćaš pravi novac, a druga verzija je pa nije besplatno, zato što Apple Arcade se plaća 500 dinara mesečno, ali to što vi plaćate Apple Arcade dobijate mogućnost da bukvalno ni jednu igricu u Apple Arcade ne plaćate pravim parama. Tako da to je ta beneficija za Apple Arcade. Što ne update-uju ovu igricu, mislim bukvalno zar im je teško da update-uju igricu, da stave Halloween update u ovu kada su stavili u onu. Mislim, verovatno im ona tamo igrica daje više para, ova igrica im ne donosi pare, bukvalno ovo je samo ono kao igraj ako hoćeš besplatno, ono kao sve ti je otključano, uživaj, to je to, tako da to je onako malo, mislim, glupo mi je to, ali dobro, eto. Tako da, znači, a sve je bukvalno isto, ne postoji ni nove stvari, kao da je nešto novo, nešto stavljeno novo, sve je isto, tako da, pa, eto, znači, ako ćemo tako da gledamo, onda je bolji My Talking Tom ovaj što se plaća, samo zato što, ljudi moji, ima više stvari da se radi, ovdje ima kao neki membership, evo pazite, 4,99 evra mesečno da platite kao za neki membership, a toliko košta i Apple Arcade. Tako da ne kontam zašto onda postoji My Talking Tom u Apple Arcade kada postoji membership koji košta isto toliko kao i Apple Arcade. Zašto su stavili My Talking Toma u Apple Arcade ako košta isto membership u ovoj igrici kao i Apple Arcade? Tako da, ja ne znam iskreno da vam kažem, baš sam onako u čudu. Eto, to je u stvari bilo moja reakcija, ja sam mislio da će ova igrica biti potpuno drugačija, da će to biti potpuno drugačije igrice, kao to su sve iste igrice, ljudi moji, nema razlike, evo vidjeli ste sami, sve je apsolutno isto, samo što jedna igrica ima Halloween update, druga nema, eto, tako ih razlikujem, jedna igrica se ne update-uje, a druga se update-uje, tako da ovo je bilo, ja ne razumem zašto ovo postoji, koji je razlog ovoga, a evo ljudi moji, postoji daily login i ovde, aha. Pa da, znači, apsolutno je sve isto, znači nema razlike, tako da, šta je ovo, neka prasica, da vidimo, šta je ovo, šta? Pa šta se desilo? Spin, okej, ajde, evo spinujemo, dobro, šta je ovo? Aha, zlatne oči sam dobio, Zlatne oči, znači ovdje imamo ovu prasicu koju možemo da klikćemo svaki put zato što svaki put dobijemo nešto besplatno. Zato što, jel te, ovdje nemate reklame, tako da bukvalno ono boli vas dupe, znači ono spinujete, sve besplatno dobijate, ne morate gledati ni jednu reklamu, niti ništa, dobijate besplatne stvari, klikćete na ovu svinju ovdje, dobijate po 1 dolar svaki put kada kliknete na svinju i to vam je kao neki zadatak, vidite, 4 puta klikni na ovu zlatnu svinju, to vam je kao neki zadatak umjesto Halloween update-a, tako da, mislim, ovo je bukvalno besplatna verzija i to je to, nema šta tu mnogo da se razmišlja, vi, iskreno ja volim igrice koje nemaju na svaki sekund reklame, tako da ova igrica mi se više sviđa što se tiče tih reklama, ali ne sviđa mi se to što je bukvalno ista kao My Talking Tom. Mogli su da dodaju nešto drugo, nešto ekskluzivno da bude samo za ljude koji imaju ovu verziju, ali oni su odlučili da bukvalno stave sve isto. Samo što su eto sklonili reklame i to je to. Tako da to mi se uopšte ne sviđa, mogli su da urade nešto potpuno drugačije, ovdje dobijam samo hranu i to je to. To mi se ne sviđa. Iskreno, ali dobro, ono što je zanimljivo, dobijam besplatne dijamante na svaka 3 sata.
to je zanimljivo, možemo reći. Tako da, eto, to je bilo to ljudi moji za ovaj video. Ako svi to ne zaboravite da lajkujete, a mi se kao i uvek vidimo u sledećem videu. Ćao!